U 169. epizodi emisije Imamo rešenje gledat ćete priču o značaju mikroklimatskih uslova u štali. Koje su mane starog tipa štala u kojima se ne vodi računa o mikroklimi, saznaćete u rubrici Imamo problem. Kako izgleda jedna moderna štala i koje su njene prednosti, govorimo u rubrici Imamo rešenje. U finalnoj analizi domaćin besedi o genetici i isplativosti, a stručnjak o savremenim tipovima štala u svetu. Ostanite uz Agro TV, jer mi uvek imamo rešenje.